Samo ću napomenuti da sam film nije preslikano ono što se dešavalo u momentima Tijaninog nestanka, ali zaista mnogo identično jeste kroz šta smo mi kao porodica prolazili, u smislu koliko nam je bilo teško. Zato moraš da gledaš, ako želiš da pomogneš društvu na osnovu svoje tragedije, onda moraš da tu vrstu emocije izuzmeš.